gostovanstvu. Stevan Jovanović i Miloš Adamović ovoga jutra sa nama. Pre svega, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i hvala na poziv. Dobro jutro, pomaže Bog. Bogom pomogao. Evo, bliži nam se 1. septembar i sve češće možemo da pročitamo, nažalost, poražavajuće brojke i statistike, a to je da nam je svako treće dete u školskoj klupi gojazno. I evo, upravo je možda ovo idealan trenutak da pričamo na ovu temu, s obzirom na to da se bliži početak školske godine i da i roditelji i deca kreću jedan novi početak, pa možda i da stavimo upravo akcenat na to koliko je važno da deca budu fizički aktivna, ali evo, gospodine Jovanoviću, prvo vas da pitam, da li je moguće da su nam deca toliko fizički neaktivna? Znate kako, ovo možemo da sagledamo iz tri aspekta. Jedan je anatomski, jedan je fiziološki, jedan je duhovni aspekt, je tako. I kad pogledamo sam koncept školovanja je danas jako pogrešan i mi ovde smo često pričali o tome da bi trebalo da se revidira takav sistem i da se pokrene možda neka pravoslavna škola, da će totalno drugačije obrazovanje i sama aktivnost dece biti u tom učenju, jer tako. Iz ugla anatomije, mi ako sagledamo danas dete, vidjet ćemo dete koje ima mnogo nekih telesnih deformiteta, tako. Počevo nekih skolioza, kifoza, lordoza, tako, tom delu kičmog stuba, ravna stopala, x noge, tako. I to je sve u stvari neaktivnost deteta, tako. Ako sagledamo fiziološki, dete se jako loše hrani u toj istoj školi, tako. Sedi dosta, 8 sati sedi, fizičkog ispitanja gotovo da nema u školama, mislim da je 1 čas, eventualno 2, to je jako malo, 8 sati oni uglavnom sede. Anatomski sedenje je najštetnije, tako. Mi ako pogledamo taj sakralni deo kičmenog stuba, donji deo kičmenog stuba, mi kad sedimo, mi spuštamo karlicu, sabijamo ramena, pognuta nam je glava napred, a naša deca upravo u tom položaju provode najviše, ako pričamo o nekom duhovnom sistemu, naše deca ne uče tamo o Bogu, neaktivna su, tako da mi sve to kad saberemo, pomnožimo, sve to nešto svedemo u jednu celinu, vidjet ćemo da su zato deca gojazna. Ishrana u školama je pogrešna, uglavnom su to pekarski proizvodi, ako dete pak izađe van i jede neke girose, jede industrijsku hranu, deca se podsmevaju drugoj deci ako donesu slučajno jabuku u školi. Tako da, ceo jedan koncept je pogrešan i zato bi možda trebalo da se otvore neke pravoslavne škole gde će deca totalno drugačije da se obrazuju i vaspitavaju. Da, i pričali smo, imali, da kažemo, ovu temu koja je bila veoma interesantna, gde ste vi izneli svoje, dakle, mišljenje. E sad, gospodine Adamoviću, pomenuli ste, vi Stevane, taj fast food, odnosno takozvanu nepopularnu, ali nažalost popularnu i tekako hranu koja je u blizini škola. To je ono što evo mi često pričamo i voljeli bismo kada bismo izmestili bar što se tiče školskih ustanova, dakle te kioske brze hrane, međutim nažalost od toga nema ništa, bar ne za sada. Dakle, deca, šta je tu možda najpogrešnije? Da li roditelji su ti koji najviše greše kada je reč o ishrani svog deteta, s obzirom na to da su ipak oni ti koji od najranijeg perioda detinjstva uče decu zdravim navikama? Tako je. Mi možemo sada pričamo o tome kako bi izmestili te velike lance, ali tu su te brze hrane, ali to je već ozbiljan neki projekat, tako da bi ja uvek krenuo od tog pojedinačnog, a to je taj roditeljski roditeljsko to znanje i edukacija sopstvenog deteta o hrani, kako da se dete hrani. Kada bi gledali s tog aspekta, svaki od roditelja bi trebao da pakuje hranu za svoje dete, ne da mu daje novac da to dete kupuje neku brzu hranu. To je ta promjena svesti kod ljudi, koliko je važno zapravo da se njihovo dete hrani. Ima jedan japanski izreka koji kaže ono si šta jedeš, znači postajemo ono što jedemo, jer svi ti makro i mikronutrijenti se ugrađuju u naše telo, tako da je mnogo važno ono što jedemo. Pritom, kod danas dece imamo jako slabu koncentraciju, zato što je ta hrana obogaćena tim pojačivačima ukusa, tim substancama koje nisu prirodne i one kod dece izazivaju tu hiperaktivnost, nemaju dovoljno pažnje itd. Znači, nije hrana kao hrana samo problem, nego šta ta hrana posle radi u tom telu kod tog deteta. Gojaznost je samo jedan od aspekata da vidimo da nešto nije u redu.
ali pored gojaznosti ima još niz i sjaset problema zdravstvenih koji kod dece dolaze. Znači, ta hrana možda utiče da mi vidimo fizički da je dete gojazno, ali iznutra kada bi pogledali, kada bi odali neke dijagnostičke metode na tom decom, videli bi mnogo, mnogo problema i bolesti koje tek treba da dođu, ako se nešto ne poduzme što pre. Tako da mislim da roditelj kao roditelj treba da se bavi edukacijom hrane. Pre svega to polazi iz te majčine kuhinje, najvažnije. Imamo jedan podatak koji je poražavajući, na primjer da se danas otac bavi s decom 11 minuta dnevno. 11 minuta. Znači to je ono kad se vrati s posla, javi se detetu, čao kako si i predveče, pred spavanje, to je to. Znači, to je poražavajuće. Zašto? Zato što su, pogotovo muška deca, bila mnogo više aktivna sa roditeljima, pogotovo sa ocem. Išli su svuda, radili, učili zanat, bili fizički aktivni po ceo dan. Mi danas pričamo o fizičkom vaspitanju koje traje 45 minuta, 2-3 puta nedeljno. To je jako malo. Mi imamo 24 sata, od 24 sata očekujemo da 45 minuta reši neki problem. S druge strane, to podržava Svjetska zdravstvena organizacija koja kaže pola sata je dovoljno. Nije dovoljno. Znači, pola sata je dovoljno možda da odmorimo, a 23,5 sata da nešto radimo. Jer to je pravi koncept, gde si ti non stop fizički aktivan, gde non stop nešto razmišljaš, radiš, mudruješ i tako dalje. I učiš od svojih roditelja. A danas imamo podatke da roditelji mnogo više se bave materijalnim stvarima i ulažu materijalno. I ok, imaju materijalno, ali s duhovne strane se slabo ulaže u tu decu i onda nemamo taj duhovni aspekt i ta deca onda ne rastu dobre ljude zato što nisu imali od koga da uče. Njih vaspitava onda neko drugi. A taj drugi baš nije nešto zainteresan da ta deca porastu dobre ljude, već gledaju to kao na produkt, samo prolazni. Tako da je to problem. I zaista su poražavajuće statistike. Evo i nedavno smo imali priliku da govorimo o školskom sportu i takođe me frapirao na neki način podatak da je nekada, dakle, možda da pričamo u periodu od 10 do 15 godina, od 30 učenika u odeljenju, dakle 28 dece se bavilo sportom, a danas je to samo dvoje dece. Tako. Dakle, zaista poražavajuće s obzirom na to da je sport i da su, možemo da kažemo, i tereni i sve to i tekako sve prisutni, evo i za gradsku decu, a da ne kažem još naročito na selima. Međutim, evo, Stevane, pričamo i o tom duhovnom aspektu. U eri tehnološkog napretka čini se da mi kao ljudi i tekako unazađujemo pre svega svoje zdravlje. Pazite, vi sad spominjete sport. Vladika Nikola je tamo negde sredinom 20. veka rekao jednu rečenicu koja je danas možda teška začuti, ali je realna. Kaže, od kad je sport i fizičko vaspitanje zamenjeno fizički rad, mi smo propali kao narod. Kad kažemo sport i fizičko vaspitanje, mi treba da se vratimo onom konceptu gde će deca da rade sa nekim ciljem, da budu malo fizički aktivnija. Jer fizički rad sprečava upravo neka duhovna stanja anksioznosti, depresije koje danas vladaju među decom, jer tako. Mi smo imali situaciju pre 3-4 meseca, 5, koliko je već bilo prošlo od onog ubistva, je tako, u Ribnikaru, i nije to jedina takva situacija, nažalost, gde se vidi da su deca imaju takve duhovne probleme. To, verujte mi, nisu fizički problemi, iako ih mi danas stavljamo u taj koš, da su to fizički problemi. To su duhovni problemi, jer su deca neaktivna, nefunkcionalna, ne rade uopšte ovo što Miloš kaže sa svojim roditeljima, ne provode vreme, a deci je potrebna ljubav i vreme. A ne ekran i tehnologija. Upravo to. Znači, naša deca se vezala za telefone. Samo da pogledate, mislim, mi smo svi negde tehnološki pismeni, jer tako, imamo TikTok aplikaciju. Danas sva deca imaju TikTok aplikaciju. Mislim, ono samo da čovjek 2-3 puta prevrti prstom pa će da vidi šta se tamo sve nalazi i šta sve naša tamo deca gledaju. I to roditelji, ja sam jako strog prema roditeljima u tom smislu, na roditelji uopšte ne gledaju te stvari i uopšte ih to ne zanima. I zato imamo ovakav sistem među decom da su deca u velikom problemu. Tako da, da li nas je tehnologija unapredila, možda nam je dovela nas i do toga da nam bude možda fizički lakše, ali je pitanje da li treba da nam bude fizički lakše. Jer mi onda u konačnici, ako nam je fizički lakše, onda
dobijamo ove neke bolesti koje smo ovde navili, jer tako duhovne. Tako da ja sam za tu varijantu da se što više fizički radi, da se provodi više ovo što Miloš kaže sa, sa roditeljima, da se da ta ljubav i to vreme, što je vrlo važno, i onda ćemo i biti zdravija nacija i funkcionalni. Apropo toga, jedna interesantna, da kažemo, činjenica, pre neki dan sam pročitala na društvenim mrežama, kažu kada je telefon bio fiksni, ljudi su bili slobodni. I to je zaista rečenica tako koja je me na neki način i otreznila i zaista jeste tako dok smo dakle, fiksni telefon imali bilo gde u kući, dakle svi smo bili slobodni, više smo se družili i nekada su decu, roditelji moraju da teraju da uđu u kuću. Tako je. Danas je to apsolutno suprotna situacija gde roditelji insistiraju i na neki način ponovo teraju decu da izađu iz kuće i da ostave mobilne telefone ili laptop računare. Sada, Miloše, ono što je takođe važno, evo kada pričamo o ovim problemima i gojaznošću, kako da radimo na prevenciji? Naravno, stavili smo do znanja i pre svega ovo i treba da bude jedna poruka za sve roditelje. Evo, kažem, uglavnom se vezujemo za neke početke, pa možda je upravo ovaj 1. septembar idealno za tako nešto. Šta menjati? Upravo i ono što ste vi malo čas rekli, ta jabuka koja je ponesena u školu, dakle, izaziva smeh kod dece, je apsolutno isto poražavajući podatak. Kako bi trebalo, dakle, da li možda pisanjem nekih edukativnih tekstova i deljenjem tih letaka po školama, na koji način pristupiti, jer ovo je jedan izuzetno veliki problem i veoma važna tema kojom treba da se bavimo. Vidite ovako, znači, ajde da se vratimo korenima, kako je nastala uopšte škola i kako je, ajde da kažemo, pre ovog modernog školovanja postojale su škole koje su većinom se radile u nekim teološki pismenim sa teološki pismenim ljudima. Znači, bilo je u nekim sklopu nekih crkava i tako dalje. Većinom se čitalo pismo, učilo se o Bogu, moralu, poštenju, kako se dobro oženiti, udati i raditi neke poslove od kojih možemo sutra da preživimo. Znači, većinom su se bavile neka funkcionalna znanja su se nudila u tim školama, dok nije došlo ovo moderno školovanje, bečko-berlinsko školovanje, gde se takvo znanje ne nudi. Nažalost, nudi se, prave se robovi i sistemi koji će njima odgovarati. Ta škola, sam naziv school je nastalo od jednog čovjeka koji se prezivao school, koji ima mnogo dece i nima vremena se bavi tom decom, pa je polako napravio jednu po jednu sobicu, širio je i tu decu je stavio u te neke prostorije gde su starija deca kao navodno učila ovu mlađu decu. I onda kada se to malo pročulo i proširilo, onda su i drugi, iz drugih domaćinstava deca dolazila tu da se navodno edukuju kako bi roditelji mogli da se bave biznisom i poslom. Jer im deca navodno smetaju, ali tako? Znači, sam taj sistem sklanjanja dece od porodice je bio problematičan. Zašto? Zato što se odvajamo od korena, od srži i tamo neko kakve će informacije našoj deci da servira, to je uvek pitanje. Najbolje kada su roditelji dovoljno edukovani i to znanje mogu da prenesu svoje deci. Kako pristupiti, postavila si pitanje, kako rešiti ovaj ceo problem? Ja i Stevan smo pričali nekoliko puta možda o revidaciji, otvaranju novih škola koje možemo da ponudimo, jer u demokratskoj državi trebamo da imamo izbor. Tako? Znači, bilo bi dobro da imaju roditelji izbor koji ne žele da idu na ovakva obrazovanja, da imaju opciju da idu na neke pravoslavne škole gde će se pričati malo više o moralu, o Bogu, o poštenju itd. A ili da se ovaj sistem trenutni revidira na jedan totalno drugačiji način gde će, jako je važno, teološki pismeni ljudi predavati toj deci i oni filtrirati informacije koje dobijamo. Jer vidite, danas nama Nemci pišu knjige, Klet nam piše knjige i edukuje našu decu i daje im informacije o istoriji, o nekim bitnim stvarima u životu dobijamo od stranaca. Znači, naši ljudi to ne filtriraju. Znači, jako je važno da prođe neki određeni filter, da ne može naše dece se serviraju. Jer vidite, to je informacija. Informacija uvek ostaje. Mi kao mali dobijemo informaciju da smo nastali na primjer od majmuna. I ta informacija ostaje u čoveku dok ne dođe do ponovnog rođenja ili ti saznanja da u stvari to nije tako. Tako da potrebno je da se informacije filtriraju u školama, što se danas apsolutno ne radi. Gleda se sve kroz biznis, gleda se ko ima gde je
veću moć uticaja i kontrole nad tim informacijama i zato je važno da roditelji pre svega imaju izbor, što danas nemaju. Imamo tu jednu školu i to je ono što nam se nudi kao jedino rješenje. Što se tiče fizičke aktivnosti, mislim da nije dovoljno ovo što se u školi deca fizički aktivno bave, pogotovo što nekada je bilo fizičko je bilo najomiljeniji predmet u školama. Tako danas, svi smo jedno čekali. Tako, ali danas više to nije tako. Danas deca, kada dođu na fizičko, sede, navodno nemaju opremu i onda uzme se telefon i ceo čas se gleda taj na telefon. To je zanimljivije im je opet taj telefon nego taj čas fizičkog, jer tu se mora da se oznoji i tako dalje. To više nije popularno i tako dalje. Znači, to je nekad bilo jedan od omiljenih predmeta, danas više nije na toj listi omiljenih i tu dolazimo do problema gde je tehnologija uzela primat, gde je tamo sve mnogo zanimljivije, dok ove neke realne stvari u životu se ne nude kao rešenje, kao bolja opcija. Ja bih se samo nadovezao, ima jedna izreka u srpskom narodu, kaže bolje da te Turčin muči nego da te Latin uči. Mi imamo jedno latinsko školovanje, jer tako, i evo sad vidimo, ti spomenula septembar prvi, jer tako, uvodi se jedan novi digitalni sistem u samom sistemu obrazovanja. Čuvam te, mislim da se zove, jer tako. Da, to je jedan novi projekat. Da će sada navodno biti edukovani deca i roditelji, da svaki put mogu da prijave, konkretno deca, da prijave neko nasilje u svoju porodici, jer tako. I mi dolazimo do jednog sistema koji je jako blizu nas u evropskim zemljama, čak mislim da je u Hrvatskoj već došlo, je tako, da više roditelji nisu vlasnici, zakonski pričamo, da roditelji više nisu vlasnici svoje dece, nego da je vlasnik dece država. I to je veliki problem. Roditeljima se oduzima ono što im je dato od samog stvaranja, roditeljstvo i dar od Boga. Znači, mi moramo da vratimo koncept ne da nas neko čuva, nego da vratimo koncept odgovornosti samih roditelja. Ali ovo što Miloš priča, mi moramo onda da edukujemo roditelje, a verujte mi, imate edukaciju roditelja. Svaki nedelj na liturgiji, ako odete, vidjet ćete, ako se čita evanđelje, vidjet ćete u toj edukaciji koliko je važna uloga roditelja u samom odgajanju dece. Mi taj koncept danas gubimo i zato nam deca pate. I zato se porodice gube, mi to možemo da vidimo po raznim podacima, jer tako, gde su razvodi sve češći i češći, gde su deca sve nezadovoljnija, gde roditelji upravo nepoznavanjem nekih moralnih božjih vrednosti maltretiraju svoju decu, jer tako, pa ih čak šalju u te škole, ovo što Miloš kaže, samo da bi ih otrasli i sebi stvorili neko vreme slobodno da oni mogu da provedu sa svojim, ne znam, prijateljima ili da gledaju španske serije ili šta god bilo, jer tako. Mi moramo da vratimo, kažem ponovo, koncept gde će roditeljima se staviti ozbiljna odgovornost kako bi ta deca bila srećnija, zadovoljnija i funkcionalnija. Ali evo, roditelji će sada da kažu da, ali mi nemamo vremena, mi imamo nametnute, pa možemo da kažemo tako, obaveze, radno vreme koje je izmenjeno, dakle ako su od 9 do 5 na poslu, ostaje im malo vremena da se posvete svoje deci, ali zaista je poražavajući da to bude samo 11 minuta, kao što ste vi rekli, da se očevi posvete svoje deci. Vidite, tu ima jedna jako važna rečenica tim roditeljima koji kažu nemaju vremena. U šta ulažeš, to i dobiješ. Znači, jako je prosto. Ako ulažete u vaš posao i biznis i materijalno, vi ćete imati to materijalno. Ali ako ne ulažete u svoju decu, u te duhovne vrednosti, to dete, sve to što ste vi stekli, ako poraste u lošeg čoveka, to će da proda za dan. Znači, to ništa više neće da vredi. Zato je mnogo važnije da imamo koji kvadrat možda manje, ali da imamo dobre ljude. Jer vidite, Vladika Nikolaj, kad je malo pre kolega pomenuo, on ima jednu čuvenu izreku, kaže, nije obrazovan čovjek koji ima školu, već onaj koji ima obraz. Sam koren reč je obrazovan. I u toj školi treba da rade prosvetni radnici. Sam koren reč je prosveta, da prosvećuju tu decu. Nažalost, danas rade pomračitelji, a ne prosvetitelji. Retko ko je teološki iole pismen u tim školama da može decu da nauči nekim moralnim vrednostima. Ali vidite, deca su dar od Boga tim roditeljima. I roditelji imaju zadatak jako važan da od te dece koje su dobili kao na dar, da od njih naprave dobre ljude. Da oni sutra porastu dobre ljude, da oni osnuju opet porodice koje će biti opet temeljno jake, moralne, poštene i vredne i tako taj koncept ceo da se zatvori. Ali ako decu vaspitavaju drugi, a ne ti roditelji kojima su ta deca data na dar,
onda to nema, mali je procenat da ta deca porastu u dobre ljude. I sam koren tih reči jeste da roditelj mora da više vremena ulaže u tu decu, a ne da im bude materijalno ispred nekih duhovnih stvari. Kažem, male kuće su stvarale velike ljude, a danas velike kuće i velike zgrade stvaraju male ljude. Tako je. Tako je, evo vi ste pomenuli, dakle, da raščlanimo još jednu reč, a to je to sportsko, odnosno fizičko vaspitanje. Koliko je i ono na neki način zapostavljeno i evo možemo da kažemo i šta tačno bi trebalo da podrazumeva, dakle, vaspitati? Vaspitanje fizičko, ja sam baš gostovao ovdje u emisiji, u jutarnjem programu, znači vrlo je važno do 16. godine, pre svega mi imamo jednu rečenicu koju se često izgovara na našem fakultetu, zdravom telu, zdrav duh, jer tako. Ali mislim da je lepše reći u zdravom duhu, zdravo telo. Probat ću da napravim jednu analogiju. Znači mi imamo auto, tako. Koji ovako ga vidimo, on je jako lep. Vidimo šasiju njegovu. Ali pre svega njegova funkcija je da se kreće, tako, da nas preveze od tačke A do tačke B. Da bi on nas prevezao, on mora da ima motor. Jel' tako? Tako i naše telo. To je jedno dete. Ono je šasija, ovo što mi vidimo, ali duhovnost ga pokreće. Tako. I to je funkcija tog deteta, da bude pre svega duhovno. Do 16. godine mi treba pre svega da vaspitamo kroz školske sisteme dete duhovno, naravno i fizički, ali pre svega duhovno. Ali dete kad je duhovno vaspitano, kada ono zna etičke, moralne vrednosti, verujte mi, ono će biti manje depresivno, u stvari neće biti uopšte depresivno, neće imati anksiozno, samim tim bit će i fizički aktivno, jer tako? I onda dolazimo do toga da će biti i imaće i fizičko vaspitanje. Drugim rečima, kretaće se dovoljno, bit će funkcionalno, kvalitetno će da se hrani, znaće sve ono što je potrebno da zna u tom periodu njegovog odrastanja, jer tako? Mi danas, upravo kroz to fizičko vaspitanje, guramo samo taj fizički moment i uopšte kroz školstvo samo fizički moment bez tog duhovnog i vidimo benefite takvog sistema obrazovanja. Ponavljam, lepo bi bilo u ovom pravoslavnom narodu da se, evo ja sam bio skoro u jednom manastiru, zove se Nikolje, tamo u podnožju Rudnika i saznao sam da je pre 200 godina bila posljednja pravoslavna škola u Srbiji. Zašto ne bi to ponovo pokrenuli i da upravo imamo ovakav pristup, da nam deca, ponovo kažem, fizičko vaspitanje, da nam deca ne sede 8 sati. 8 sati sedanja je veliki problem. Deca niti može praktično da deluje, niti može da se kreće kako treba i mi onda dobijemo jednu finu degradaciju upravo te dece. Tako da promjena sistema bi dovela do zdravlje dece. Možemo da kažemo iz korena. Evo, kažete, pa imam još jedno pitanje za vas. Jako je važno kad pričamo o vaspitanju. Sam koncept školstva jeste da se zasniva, tako roditelji gledaju sve na ocenama. Znate, dete ne uči to i ne stiče znanje radi znanja, već radi ocene. I to je veliki problem. Jer dete se tu onda stimulansno ubija. Jer on se trudi da se takmiči. Mi ne treba, vidite, vi možda napravite dobrog čoveka i sa lošim ocenama. Ocena uopšte ne može da bude merilo znanja. Vidite, i mnogo je važnije da čovjek bude bolji čovjek i ako ima loše ocene, nego da ima dobre ocene da bude loš čovjek. To je velika razlika. Ali većinom roditelji forsiraju ocene. Znate, i onda dete ima jedan jedini takmičarski taj duh, što je jako loše. Ne treba da ima takmičarski duh. Treba da ima Božji duh, duh koji će da pravi od njega dobrog čovjeka. Ima jedna priča za ekologa. Hoćeš ti to s teo da ispričaš kako ekolog možda bude dobar čovjek, ali da zgazi biljku, ali dobar čovjek neće zgazi biljku. Mislim, to je ovo što se danas servira, jer tako, ekologija, zagađenost, jer tako, ali suština je, mi možda u ekologiji ćemo da sačuvamo prirodu, ali ćemo upravo zbog te ekologije da ubijemo čovjeka. Jer tako, taj ekolog će zbog zdrave sredine da ubije čovjeka. A čovjek koji zna o Bogu, on će da znati da čuva i prirodu, ali znači da čuva i čoveka. Znači, ako gledamo uzročno, samo poznanje tih duhovnih, moralnih, božjih vrednosti nas dovodi do jednog celokupnog zdravlja i ekologije, i dece, i porodice, i svega onoga što je Bog nama dao na blagodati. Tako da, to je suština. To je suština i tekako. Sad pomenuli ste vi, Miloše, dakle, suština jeste i u tome da roditelji veoma često greše kada je
ajde da ne kažemo vaspitanja, ali nekako svoje izbore i svoje možda neke želje prebacuju i ambicije na svoju decu. I onda evo i kada govorimo o sportu, iako se često dešava da roditelji kažu je ti si fudbaler, imaš talenat za to, a na primjer da dete uopšte nije zainteresovano da se bavi fudbalom ili da je apsolutno zainteresovano za nešto drugo. Koliko tu roditelji greše, i evo za, pošto se bližimo kraju, da pošaljemo dakle, poruku svim roditeljima, evo da iskoristimo sada pred početak školske godine, na šta pre svega da obrate pažnju, evo možda da kažemo i da se obratimo naročito onim roditeljima čija deca sada kreću u prvi razred. Hoćete ja da odgovorim? Može. Poruka je jako jasna, vidite. Pre svega, roditelji treba se trude da naprave od deteta dobrog čoveka, a ne dobrog đaka, dobrog studenta ili šta god oni zamislili. Znači, pre svega, taj aspekt mora biti broj jedan u njihovom obrazovanju. Znači, da imaju dobar obraz. Nekad se na reč sve završavalo jer su ljudi imali obraz. Da li ste primetili, odnosno, evo ja da kažem iz svog ugla, reč obraz se danas gotovo i ne koristi? Tako je. Tako je. Pa vidite, izmenilo se, srpski rečnik se dosta izmenio, nekad je svaka reč i koren reč imalo je neku svoju svrhu i ulogu, danas se to već dosta izmenilo i te stare naše neke običaje koje smo mi imali, koje su bile suštinski važne, smo zaboravili, znate. Ali kako je došlo do toga, evo Stevane, dakle, nekada se znalo, bilo je sramota ako vam neko kaže, ma nemaš obraza. To ti nije u redu. A vidi, ja mislim, odgovorit ću ti prosto, sve vreme pričamo o tome. Upravo edukativni materijal, eto, u poslednjih 100, 150 godina nas je doveo do toga da mi danas upravo o tim rečima ne znamo i o tim konceptima ne znamo. Jer tako, evo, jutro smo krenuli sa dobro jutro, pomaže Bog, jer tako, nekad je bilo to sasvim normalno. Verujte mi, ja odem danas na selo i kažem pomaže Bog, čak i ljudi sa sela tu ne znaju. Gledajte, čudno jako. Navikli su da se drugačije pozdravljamo. Ili da se uopšte ne pozdravljamo. Tako, sada se pre pozdravimo sa kućnim ljubimcima nego sa ljudima. Bravo, jeste tako. Pa pogledajte ljudi koji žive u zgradama, recimo. Oni ne znaju kojim je prvoj komši. Prođu pored njegovu hodniku i ne jave mu se uopšte. Ali, što vi kažete, kuća je važno da je da se kuća tu javila. Mislim, šta hoću da vam kažem? Upravo taj sistem vaspitanja i obrazovanja nas je doveo dotle. Tako da, ovo što Miloš kaže, ja se apsolutno slažem i bilo bi lepo, ja to evo stalno napominjem, da se čuje i evo neka se roditelji jave, možda zajedničkim snagama treba da se možda napravi jedna peticija. Naša država to možda može da prepozna, pa možda i sam patrijarh, da je vreme da se stvarno ta pravoslavna škola lepo otvori i da deca upravo ovome o čemu ti govoriš, uče te neke korene reči, budu mnogo fizički aktivnija, imaju neko lepo duhovno vaspitanje i mnogo više provode sa roditeljima, a manje u školi. Miloš, ako ćete vi da kažete nešto za kraj? Jako je važno, evo pričamo sad o tim korenima reči i te neke informacije koje deca dobijaju. Zašto smo počeli da zaboravljamo te korene? Zato što su počeli da nam serviraju pogrešne informacije. Narod je jedva čekao da dođemo u situaciju da Bog više ne postoji. Zašto? Zato što onda zakon ne postoji, a kad zakon ne postoji, onda je sve dozvoljeno. A kada je sve dozvoljeno, onda više ne moram ni da se javim, ne moram ni ovo, ne moram ni da imam obraz, jer neće imati sutra niko da me kazni zbog toga i neću odgovarati za svoje postupke. Za sve imamo opravdanje. Tu je dobro došao bio Darwin, njega su lepo iskoristili, iako je bio teološki pismen, iskorišćen je da sprovede određene teorije, koje su samo teorije, ako je teorija, znači da nije dokazano, znači da opet moraš da veruješ u nju, opet je to veruješ ili ne veruješ, znači da je to opet vera. I to su jedva dočekali. U tom trenutku kreće ozbiljan sunovrat što se tiče i školstva, i obrazovanja, i vaspitanja. Znači te tri reči koje su ključne. Kad nema Boga, onda je sve dozvoljeno. Nažalost, danas ljudi su počeli da shvataju kakve su to problemi doneli, kada su ušli malo i u tehnologiju, pa tehnologija mogla da donese i nešto dobro. Pa smo uzeli, imali smo elektronske mikroskope koje su mogli da dokažu da na svakoj ćeliji imamo informaciju koja je neverovatna, koja je DNK 3 milijarde 600 miliona slova ima, koja je sam dokaz da mora da postoji inteligentni dizajner. I tu smo onda uspeli da pobedimo te koji su pričali da Bog ne postoji i da smo mi samo čista materija. E, u tom trenutku sad ja vidim da se narod malo budi, da se vraća. Ove emisije su sjajne da ljude malo preokrenu
Da se vraćamo tim korijenima. Evo, nedelja je 15 do 6, dakle, svi roditelji koji nam sada prate, evo, naš predlog je, saglasit ćete se sa mnom, da nedeljom svoju decu povedu u crkvu. Hvala vam najljepše što ste ovoga jutra bili sa nama. Nažalost, nemamo više vremena, ali evo, prekinula sam vas na sred rečenice. Evo, koren reči, za kraj, pozdravili bi narod s Bogom. To je nekad se koristilo uvek danas tu reč kad kažete misli više ga nikad neće vidjeti u životu. Tako je, to podrazumeva zdravo za sva vremena. Ali u stvari koren reči je sa Bogom, s Bogom je mnogo lepa reč. Da ide zajedno sa Bogom, tako je. Biti u zajednici sa Bogom. I hvala tebi na vremenu koje si odvojila za ovakve informacije. Hvala najlepše, hvala najlepše. Bilo je zadovoljstvo čuti vašu stranu priče. Poštovani gledalci, nastavljamo sa našim programom. Ostanite uz nas. Dobro jutro, pratite vesti. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić tokom posete Jablaničkom okrugu obišla je Leskovački park prirode i arheološki lokalitet Hisar. Premijerku su u Leskovcu dočekali ministar građevine, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić i gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Tokom obilaska Hisara premijerka je izjavila da taj deo Srbije dobija novo lice i da će razviti svoje turističke potencijale. Premijerka Srbije je obišla radove u Jablaničkom okrugu, koji su obećani kada je u Lebanu obeleženo 100 dana rada nove vlade. Završeno je postavljanje ograda i videonadzor na Caričinom gradu. Krenuli su već radovi na vizitorskom centru, odnosno centru za posetioce. Treba da završimo sve to tokom 2024. godine. To je samo za Caričin grad investicija od nekih oko 3 miliona evra. Što se tiče Leskovca, završili smo ovde prvu fazu uređenja prilaza brdu Hisar, novi mobilijar. Radimo sada dalje drugu fazu. Treba da završimo regionalni start-up inovacioni centar u Leskovcu, koji će praktično onda postati deo te nacionalne inovacione infrastrukture u Republici Srbiji. Radovi kreću u septembru. I u radovi na skladišno-distributivnom centru u Leskovcu kao centru Jablaničkog okruga za poljoprivrednu proizvodnju praktično također kreću u septembru. Put preko Radan planine u koji se ulaže 1,8 milijardi dinara povezuje Toplički i Jablanički okrug i otvara mogućnost njihovog razvoja. Razvoj ta dva okruga, zato što su prelepa i imaju potencijal koji mi do sada nismo iskoristili, a to je potencijal četiri banje, Kuršumlijska, odnosno Kraljevska banja, Lukovska banja, Prolom banja, Sjerinska banja u Medveđi, Đavolja varoš u Kuršumliji, Caričin grad ovde, samo jednim putem koji mi pravimo preko Radan planine, mi otvaramo čitav taj potencijal, turistički potencijal. Tako da ovaj deo Srbije dobija jedno novo lice. Posle obilaska radova na izgradnji centra za posetioce Caričin grad u Lebanu, Brnabićeva je rekla da je vladi izuzetno važno da se iskoriste kapaciteti hotela Caričin grad, koji je, kako je rekla, bio potpuno uništen u privatizaciji 2004. godine. Ono što nam je bilo važno je da imamo bolje hotelske kapacitete. Naravno, pravite jedan unikatni turistički kompleks. Morate da imate smeštaj za ljude. 2004. godine je potpuno u privatizaciji uništen hotel Caričin grad u Lebanu. Bilo nam je važno da krenemo revitalizaciju i tog hotela. Kupio ga je domaći investitor. Mi ćemo ponuditi svu moguću pomoć i podršku da to postane jedan zaista reprezentativan objekat u najkraćem mogućem roku i da praktično tako trasiramo nekako put i daljeg ekonomskog razvoja i Jablaničkog okruga, donekle u velikoj meri Topličkog okruga, ali i opštine Lebane. Premijerka je dodala da će samo u Caričin grad biti uloženo više od 3 miliona evra u ovoj početnoj fazi.
Tako je. Druže, ako se boje, to će ti će presuš Katar. Zajedno sa predsjednikom pokrajinske vlade Igorom Mirovićem obišao je radove na obnavljanju kolovozne konstrukcije u Sremskoj Kamenici i završne radove na Bulevaru Oslobođenja. Bulevar je nakon dvomesečnih radova u potpunosti pušten u saobraćaj. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić istakao je prilikom obilaska radova na Bulevaru Oslobođenja, da je zajedno sa pokrajinskom vladom i Ministarstvom infrastrukture, građevinarstva i saobraćaja za ovogodišnje poslove novosadske putne privrede izdvojeno 3 milijarde i 153 miliona dinara. Grad je u rebalansu budžeta izdvojio 38 miliona dinara za treću fazu izgradnje vodovoda i kanalizacije u naselju Bocke, dodao je Đurić. Ovde gde se sada trenutno nalazimo, Bulevar Oslobođenja je iza nas. Mislim, isto jedna stvarno istorijski posao koji smo uradili za skoro dva meseca, par dana više od dva meseca. Radovi su krenuli 22. juna, danas je 26. avgust. Izvođač nam kaže da će za par sati biti pušten saobraćaj duž celog bulevara Oslobođenja. Pričamo o ulici koja je krenula da se gradi 62. godine, kad je počela da se gradi železnička stanica, rađeno je fazno, drugačije izgledao tada grad Novi Sad. Znači, ulici koja 50 godina nije rekonstruisana, sanirana, jedino što je rađeno, rađene su, krpljene su udane rupe i ništa više. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović kazao je da je pokrajinska vlada za potrebe rekonstrukcije i rehabilitacije novosadskih ulica izdvojila u tri navrata ukupno 2,3 milijarde dinara. Evo, zajednički sa sredstvima koje je i obezbedio grad, jedan deo novca obezbedila je i vlada Srbije za tri ili četiri važne saobraćajnice u gradu. Uspeli smo da pokrenemo zapravo jednu veliku akciju gde će nemali broj ulica, više od 100, biti rehabilitovano, rekonstruisano, a naravno najvažnija vest zbog koje smo se danas i okupili jeste da će Bulevar Oslobođenja, kao što je Milan rekao, posle mnogo decenija biti u potpunosti rekonstruisan, osim raskrsnica gde očekujemo naredne godine da prođe kanalizaciona mreža. I vidite, i verujem da ste uvereni da grad Novi Sad izgleda sada mnogo bolje, bezbednije saobraćaj, ulice su uređenije. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović najavio je da će u narednim nedeljama biti otvorena procedura za radove na izgradnji nove škole Miloš Crnjanski i početak radova na izgradnji sportske sale u dvorištu gimnazije Laza Kostić. Mirović je najavio i nove projekte već od jeseni ove godine. Mnogo novih stvari ćemo u narednim nedeljama započeti u Novom Sadu, pre svega sportsku salu u dvorištu gimnazije Lazar Kostić. Očekujem da svakoga dana krenu radovi. Verujem da ćemo novcem koje je obezbedila pokrajinska vlada tokom jeseni započeti radove na parku, na izgradnji parka između promenade i Spensa na bulevaru Cara Lazara. Očekuje nas tokom godine. Proceduru ćemo otvoriti u narednih nekoliko nedelja da počnemo radove na izgradnji nove škole Miloš Crnjanski. U dvorištu škole ćemo napraviti potpuno novu školu. Kada se škola završi, za dve do dve i po godine srušit ćemo staru. Radit ćemo naravno i na drugim važnim pitanjima. Počeli su radovi pre nešto više od mesec dana na rekonstrukciji studija M. Studio M ostaje Studio M. Imaćemo i potpuno novi moderni muzej 2021 na toj lokaciji, na mestu gde je nekada bio radio Novi Sad. Gradonačelnik je podsjetio i da je ove godine završen deo Stražilovske ulice, Žarka Zrenjanina, asfaltiran deo Klise i Vidovdanskog naselja. Ono što je važno da napomenem, da par raskrsnica nismo uradili u ovoj fazi. To je Narodnog fronta, Bulevar Cara Lazara, Maksima Gorkog, Futoška i Bulevar Kralja Petra I. Razlog je zato što početkom naredne godine krećemo infrastrukturne radove Čiste Srbije koje će prolaziti kroz te raskrsnice, da ne bi dva puta radili isti posao i trošili dva puta novac. Mi računamo da je to negde oko 100-150 miliona dinara. To su radovi koji će se
odnosno raskrsnice za koje ćemo završiti kada budemo završili infrastrukturne radove pojedinačno po ulicama ovih pet koji sam vam naveo. Događaju je prisustvovao i pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Ognjen Bjelić. Moskva tvrdi da su ukrajinske snage gađale Belgorodsku oblast te da je u napadu korišćena kasetna municija. Navodi i da je rano oboren ukrajinski dron iznad Moskve, zbog čega su aerodromi u ruskoj prestanici privremeno bili zatvoreni. Ruska severna flota izvela je mornaričke vežbe u Barentsovom moru u cilju sprečavanja neovlašćenog prolaska stranih brodova kroz ruske vode. Sa druge strane, ukrajinska vojna obaveštajna služba saopštila je da je u napadu ukrajinskog drona pogođena ruska vojna baza na Krimu. Ruska protivvazdušna odbrana uništila je ukrajinski dron iznad Moskve, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Kako se precizira u saopštenju, dron je oboren iznad Moskovske četvrti Istra, prenijela je agencija TAS. Gradonačelnik Moskve, Sergej Sobjanin, potvrdio je na svom Telegram kanalu da je dron oboren dok se približavao centru prestonice, kao i da nije bilo povrijeđenih u ovom incidentu. Tri velika moskovska aerodroma, Šeremetjevo, Domodedovo i Vnukovo, obustavili su letove na nekoliko sati, javila je državna novinska agencija TAS. Šest osoba povređeno je u granatiranju ruske pogranične Belgorodske oblasti sa ukrajinske strane kasetnom municijom, saopštio je guverner Vjačeslav Glatkov. On je na svom Telegram kanalu naveo da je šest civila u selu Urazovo zadobilo povrede od gelera, kao i da je jedan muškarac u kritičnom stanju. Glatkov je rekao da je oštećeno 16 kuća, društvenih i sportskih objekata, dva preduzeća, četiri automobila, a pokidan je i dalekovod. Dve osobe su poginule, jedna je ranjena u ruskom granatiranju kafića u mestu Podolih na istoku Ukrajine, saopštio je načelnik Harkovske oblasti Oleg Sinegubov. Neprijatelj je pogodio civilni objekat, kafić u kom su se tokom dana nalazili lokalni stanovnici, napisao je Sinegubov. Dodao je da su na licu mesta pripadnici policije i hitne pomoći. Ruska severna flota izvela je ovog meseca mornaričke vežbe u Barentsovom moru u cilju sprečavanja neovlašćenog prolaska stranih brodova kroz ruske vode. Tokom vežbi posada velikog protivpodmorničkog broda viceadmiral Kulakov razradila je scenario za suzbijanje dejstava lažnog broda uljeza, navodi se u saopštenju Severne flote. Dodaje se da je simulirana situacija u kojoj se strani brod pojavljuje na ruskoj granici i ne odgovara na zahtjeve ruske vojske. Vežbe su počne. Gledajte, čudno jako. Navikli su da se drugačije pozdravljamo. Ili da se uopšte ne pozdravljamo. Tako, sada se pre pozdravimo sa kućnim ljubimcima nego sa ljudima. Bravo, jeste tako. Pa pogledajte ljudi koji žive u zgradama, recimo. Oni ne znaju kojim je prvi komši. Prođu pored njegovu hodniku i ne jave mu se uopšte. Ali, što vi kažete, kuću je važno da je da se kuću tu jave. Mislim, šta hoću da vam kažem? Upravo taj sistem vaspitanja i obrazovanja nas je doveo dotle. Tako da, ovo što Miloš kaže, ja se apsolutno slažem i bilo bi lepo, ja to evo stalno napominjem, da se čuje i evo neka se roditelji jave, možda zajedničkim snagama treba da se možda napravi jedna peticija. Naša država to možda može da prepozna, pa možda i sam patrijarh, da je vreme da se stvarno ta pravoslavna škola lepo otvori i da deca upravo ovome o čemu ti govoriš uče te neke korene reči, budu mnogo fizički aktivnija, imaju neko lepo duhovno vaspitanje i mnogo više provode sa roditeljima, a manje u školi. Miloša, hoćete vi da kažete nešto? Hoću, jako je važno. Evo, pričamo sad o tim korenima reči i te neke informacije koje deca dobijaju. Zašto smo počeli da zaboravljamo te korene? Zato što su počeli da nam serviraju pogrešne informacije. Narod je jedva čekao da dođemo u situaciju da Bog više ne postoji. Zašto? Zato što onda zakon ne postoji, a kad zakon ne postoji, onda je sve dozvoljeno. A kada je sve dozvoljeno, onda više ne moram ni da se javim, ne moram ni ovo, ne moram ni da imam obraz, jer neće imati sutra niko da me kazni zbog toga i neću odgovarati za svoje postupke. Za sve imamo opravdanje. Tu je dobro došao bio Darwin, njega su lepo iskoristili, iako je bio teološki pismen, iskorišćen je da sprovede određene teorije, koje su samo teorije, ako je teorija, znači da nije dokazano, znači da opet moraš da veruješ u nju, opet je to veruješ ili ne veruješ, znači da je to opet vera. I to su jedva dočekali. U tom trenutku kreće ozbiljan sunovrat što se tiče i školstva, i obrazovanja, i vaspitanja. Znači te tri reči koje su ključne. Kad nema Boga, onda je sve dozvoljeno. Nažalost, danas ljudi su počeli da shvataju kakve su to problemi doneli, kada su ušli malo i u tehnologiju, pa tehnologija mogla da donese i nešto dobro. Pa smo uzeli, imali smo elektronske mikroskope koji su mogli da dokažu da na svakoj ćeliji imamo informaciju koja je neverovatna,
koja je DNK 3 milijarde 600 miliona slova ima, koji je sam dokaz da mora da postoji inteligentni dizajner. I tu smo onda uspeli da pobedimo te koji su pričali da Bog ne postoji i da smo mi samo čista materija. E, u tom trenutku sad ja vidim da se narod malo budi, da se vraća, ove emisije su sjajne, da ljude malo preokrenu, da se vraćamo tim korijenima. I evo, korijenima. Nedelja je 15 do 6, dakle, svi roditelji koji nam sada prate, evo, naš predlog je, saglasit ćete se sa mnom, da nedeljom svoju decu povedu u crkvu. Hvala vam najlepše što ste ovoga jutra bili sa nama.